Pripremila sam i oprala 2 kg šljiva i sada ću ih prepoloviti i očistiti od koštice. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve šljive. Ovako očišćene šljive ređam u čiste tegle. I tako ću napuniti sve tegle. U svaku teglu dodat ću po 2 supene kašike šećera. Treba će mi sok od 1 limuna. U svaku teglu dodajem po supenu kašiku limunovog soka. U svaku teglu sipat ću vodu. Obrisat ću vrh tegle. Tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Treba mi jedna šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. U šerpu sipam hladnu vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa pasterizovat ću 35 minuta. I nakon 35 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. I tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 5 kg opranih šljiva i očistit ću ih od koštica. I očišćene šljive stavljam u šerpu. I tako ću očistiti sve šljive. Očistila sam 2,5 kg šljiva i sada ću posuti sa pola kilograma šećera. 200 g ide šećera na kilogram šljiva. I sada ćemo nastaviti da čistimo šljive. Očistila sam šljive i posuću ih sa ostatkom šećera. I šljive ću sada poklopiti i ostaviti da ovako odstoje preko noći, da se šećer istopi i šljive puste svoj sok. Evo, šljive su odstojale preko noći, šećer se istopio i šljive su pustile svoj sok. I sada ćemo to lepo promešati. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da proključa. I kada su šljive proključale, smanjit ću na srednju temperaturu i ovako ću nastaviti da ih kuvam uz mešanje narednih sat vremena. I evo, nakon sat vremena kuvanja, ovako izgleda naš džem od šljiva. I sada ću šljive usitniti sa štapnim mikserom.
kako izgleda sada džem kada smo usitnili šljive i nastavljamo dalje da kuvamo još 20 minuta, neprestano mešajući da nam ne zagori džem. I nakon dodatnih 20 minuta kuvanja, naš džem od šljiva je gotov, a to ćete znati kada ovako pada u komadima sa varjačem. I ovdje imam pripremljene tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni sat vremena. Sada ću uvati ovako sa krpom zato što su vrele i sipat ćemo džem unutra. Napunila sam teglu i odmah ću je zatvoriti sa čistim i novim poklopcima i čvrsto ovako zavrnuti. I nastavljamo dalje da punimo tegle. I ovako napunjene tegle okrenut ću naopako na poklopac. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se postepeno ohlade i nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Oprala sam 2 kg šljiva i prvo ću ih očistiti od koštice. Očišćene šljive preručujem u šerpu. U šerpu sipam 2 litre vode. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, kuvat ću 15 minuta da šljiva omekša. Nakon 15 minuta kuvanja šljiva je omekšala i sada ću s pomoć ove rupičaste kašike izvaditi samo šljivu i staviti u blender. I zatim ću izblendirati šljivu. I usitnjenu šljivu vraćam u vodu u kojoj se kuvala. Ovo je sada moment kada možete dodati vode ako želite da vam sok bude ređi. Ja vode neću dodavati. Dodat ću sok od 1 limuna. Sada je moment i da dodate šećer po želji. Ja neću dodavati šećer, dodat ću prirodni zaslađivač steviju, 2 supene kašike, zato što stevija ne podiže nivo šećera u krvi. Sve ću promešati i od momenta kada proključa kuvat ću sok 15 minuta. Flaše sam sterilisala 30 minuta u rerni na 100 stepeni, a poklopce 15 minuta u proključaloj vodi. I nakon 15 minuta kuvanja sipat ću sok u flaše. I odmah ih zatvaramo. I tako ćemo napuniti sve flaše. Flaše ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!